muškarac u Novom Sadu bušilicom ubio ženu, pa okovan lancima skočio sa Temerinskog mosta. Otkriveno da je ranije izbo muškarca. 55-godišnji muškarac Nikola T. juče je ubio svoju suprugu, 52-godišnju Gordanu, a potom pokušao da izvrši samoubistvo okovan lancima i betonskim blokom, skokom sa Temerinskog mosta. Kako su novinari bili na licu mesta, nesrećna žena, prema nezvaničnim informacijama, ubijena je bušilicom. Komšilukom ove porodice vlada muk. Jedini komšija koji je želeo da da bilo kakvu izjavu rekao je da se ovaj par svađao, kao i svaki, ali da nisu sumnjali da može doći do ovoga. Video sam ih pola sata pre tragedije. Ništa nije ukazivalo da će doći do takvog užasa. Unosili su robu u kuću, pošto su radili na pijaci, priča komšija. Kako se nezvanično saznaje, telo nesrećne žene pronašla je ćerka. Bračni par je imao dve ćerke, od 25 i 27 godina. Bili su dobro situirani, držali su lokal na pijaci, opremu za pecanje. Stvarno nikada ništa zabrinjavajuće nismo čuli iz njihovog doma, kratko je prokomentarisao sagovornik. Juče oko 17 časova Nikola T. skočio je sa Temerinskog mosta u Novom Sadu. On je svoj automobil zaustavio na sred mosta, izašao i preskočio ogradu, a pregovori sa policijom trajali su gotovo sat vremena. Dok je skakao sa mosta, Nikola T. je rekao da je ubio svoju ženu Gordanu. On je izvučen iz Dunava nakon skakanja sa promrzlinama, ali je živ. Ćerka koja je pronašla telo nesrećne žene, ubijene Gordane T., bila je jako besna. Sve se orilo ulicom, jedva su je smirili. Vrištala je da njen otac nije ni hteo da se ubije. Kako su preneli pojedini portali, obe ćerke, jedna koja ima 25, a druga 27 godina, van na sebe su. Obe su jako ljute na oca i ne mogu da poveruju šta je uradio njihovoj majici, a svojoj ženi. Gordana je ubijena bušilicom, a naime Nikola T. ženi je probušio glavu. U kući u kojoj je pronađeno telo, policija je zatekla mnogo krvi. Kako nezvanično saznajemo, telo nesrećne žene pronašla je upravo jedna od ćerki. Jedan od komšija rekao je da je čuo da je 55-godišnji Nikola T. odrastao u domu i da je njegov otac ubio njegovu majku. Komšija koji je jedini hteo da komentariše ovu tragediju, rekao je da je ceo komšiluk u šoku, jer nikada nisu mogli ni da zamisle da će se ovako nešto dogoditi. U kući u kojoj je ubijena žena, policija još uvek vrši uviđaj i ne da da joj se priđe. U ulici gde su supružnici živeli, došli su i njihovi kumovi. Ljudi, šta se desilo? Bilo je prvo što su gotovo u šoku pitali. Kakva crna izjava, nismo znali da ste novinari. Rekli su zbunjeni, pa u šoku nastavili. Toliko dobri i pozitivni ljudi su bili. Najlepše proslave, žurke i druženja su bile sa njima. Ne možemo da zamislimo da on može tako nešto da uradi, pričao je kum, dok je njegova žena sa suzama u očima pitala gde su ćerke Nikole i Gordane. Komšije kažu da je nesrećnu ženu pronašla ćerka. Otac je javio da joj je ubio majku, pa je nesrećna devojka koja je u tom trenutku bila u gradu otrčala kući gde je zatekla jezivu scenu. Nikola T. je skočio sa mosta, a pre toga se vezao lancima za betonski blok. Do mosta se dovezao crvenim golfom. Dok je skakao, rekao je da je ubio ženu u ulici Dijane Budisavljević, blizu ugla sa Živojina Ćuluma. Na licu mesta pronađeno je telo žene sa višestrukim povredama glave,
nanete bušilicom. U međuvremenu, muškarac je izvučen i ukazana mu je pomoć. Prema rečima doktora Zorana Krulja, portparola Novosadske hitne pomoći, njihova ekipa pregledala je Nikolu T., a njegovo telo bilo je bez povreda i u stanju hipotermije. Kako nezvanično saznajemo, otac je javio ćerki da je ubio njenu majku, nakon čega je ona kao pomahnitala jurila ka porodičnom domu, gde je naposletku i zatekla beživotno telo svoje majke Gordane. Tom prilikom umalo je izazvala udes. Žurila je ka mestu tragedije, puna bola i histerije zbog užasnog zločina koji je počinio njen otac. Letela je do vrata, a onda u jednom momentu kroz celu ulicu prolomio se njen vrisak. Istrčala iz kuće plačući i kukajući, nakon što je pronašla telo svoje nesrećne majke. Navodi jedan od suseda porodice iz Novog Sada. Ništa nije upućivalo na ovu strašnu tragediju. Porodica je išla nekoliko puta na odmor. Ćerke su uživale sa roditeljima. Išli su na pecanje, vozili motor. Prema tvrdnji jednog lokalca, Nikola, koji je ubio suprugu Gordanu bušilicom, ranije je izbo nekog čoveka. Ovaj čovek tvrdi da Nikola nije bio baš čist. Nije on bio čist u glavi, rekao je ovaj čovek novinarki pored mosta sa kog je Nikola skočio, pošto je policiji rekao da je ubio ženu. Jedan poznanik porodice kaže da je šokiran da je onako staložen čovek kao što je Nikola mogao tako nešto da uradi. Zbog prirode mog posla često sam ih viđao. Nekoliko puta smo uz kaficu sedeli na tremu njihove kuće. Znam da su imali bazen za ribice koje prodaju i da je imao deo gde su držali tu opremu. Kuća je bila pod konac, čista i moderna. U šoku sam da onako staložen čovek napravi ovo, kaže on. Nikola i Gordana su radili na najglom pijaci, koja se nalazi nedaleko od njihove kuće. Prodavali su ribice i opremu za akvarijume. Navodno su imali i poslovni prostor koji su izdavali. Imaju dve ćerke. To su dobre i vaspitane devojčice. Srce mi se cepa zbog njih, dodao je on. Nakon što je Nikola skočio sa mosta, lekari hitne pomoći i policija uspeli su da ga spasu. On je izvučen bez povreda, ali je bio u stanju hipotermije. Dok on kaže da se radilo o skladnoj porodici, drugi komšija je rekao da je bilo povremenih svađa, ali kao i u svakom braku, te da nasilja sigurno nije bilo. Oni bi to svakako znali.